Poštovani gledalci, najavili smo gosta u studiju i da, sutra se održava sednica lokalnog parlamenta koju će naša kuća direktno prenositi. Dakle, ukoliko želite da pratite šta će se sutra dešavati, budite uz program televizije Vranje, jer mi zaista pratimo svaku sednicu lokalnog parlamenta i sve je zaista vrlo transparentno. O dnevnom redu, o tome koliko je važna sutrašnja sednica, o čemu će odbornici sutra raspravljati i odlučivati, razgovaramo sa zamenikom predsednika Skupštine, gospodinom Gradimirom Jovanovićem. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao, dobar dan i vašim gledalcima. Želim srećan dan. Hvala vam, hvala i mi vama. Sada kako padaju ove brojke i kako se stabilizuje situacija i kako se približavaju slave i praznici, svi smo, čini mi se, malo raspoloženi. Da, mi imamo distancu, tako da sam ja bio spreman da stavim i masku, da poštujem sve mere i dalje. Ali pošto ste mi smo se potrudili da imamo prostor između vas, onda ćemo razgovarati ovako. I gostiju, evo, gospodine zameniče, dugo ste tu već i znate sve što se tiče rada Skupštine. Ja bih vas zamolila da nam kažete zašto je sutra važna sednica lokalnog parlamenta, jedna od najvažnijih tokom godine koja se održava, koja je to tačka koja bi i tekako trebalo da se prati i trebalo da privuče pažnju javnosti i građana, da znaju, oni vole da znaju onako kako kažu, kako se troše naše pare. Naravno, građani treba da znaju sve što se kaže, gde se troši i gde ide i poslednji dinar iz gradske kase. Evo, sutra će to biti glavno pitanje na sutrašnjoj sednici, 18. Inače, za sutrašnju sednicu na dnevnom redu je negde oko 30 pitanja, ali je po značaju tih, ako bismo to tako raspoređivali, svako pitanje je naravno značajno, je usvajanje predloga odluke o budžetu našeg grada za narednu godinu. Znači, sutra će pred odbornicima biti i to pitanje, vrlo važno, o tome kako će nam grad funkcionisati u narednoj godini. Budžet smo pratili i do sada kada je bilo i na sednici gradskog veća i sve. Šta po vašem mišljenju ova odluka sada nosi? Kako ga karakterišete, budžet za narednu godinu? Pa ja bih rekao da je glavna karakteristika ovog budžeta za narednu godinu, kao u ostalom i ovih prethodnih, da je realan budžet. Znači, kreatori budžeta, predlagači koji su sastavili i predložili ovaj budžet, su veoma realno gledali na ovu našu situaciju i zato je i budžet realan. Naravno, uvek treba da budžet nikako ne bi trebalo da bude, niti je ikada bio, iako se govorilo od svoje vremena o nekakvim spiskovima želja, budžet treba zapravo da bude jedno realno stanje u ovom slučaju u gradu, u našem gradu, imajući u vidu sve okolnosti u kojima se radi, živi, u kojima funkcioniše grad. On je povećan, kako smo čuli, za narednu godinu, planirane su gotovo sve stavke koje inače treba da pokrije budžet i mnogo toga se izdvaja i dalje za učešće u kapitalne objekte koji se grade na teritoriji grada. Koliko smo mogli da vidimo, nije zanemarena ni jedna oblast. Nastavlja se komunalni program, nastavlja se izgradnja, je li tako? Sve to što je važno za funkcionisanje grada, a normalno ono što mene posebno raduje je podatak da u budžetu će za narednu godinu još više para biti za najmlađe, za predškolsku ustanovu i duplo više para za poljoprivredu. Da. Pa evo, vi ste taj podatak rekli. Zapravo, budžet, već sam rekao, on jeste realan, a to znači prema karakteristikama da je on i razvojan u dobrom delu, znači da se mislio i na to, na razvoj grada, pored onih osnovnih funkcija koje grad ima, koje mora da se
prate i da se to isfinansira. Razvoj je vrlo bitan. Od razvoja nam sve zavisi. Kao što znamo, svi građani znaju da je Vranje, kao uostalom i cela naša zemlja, cela Srbija, još uvek u nekoj fazi oporavka. Mi smo na kraju prošlog veka i u prvoj deceniji ovog veka imali ozbiljne lomove, izgubili smo državu, razorena je privreda, vranjska privreda takođe devastirana gotovo u potpunosti i nije nimalo lako, bez obzira ko kako to komentarisao i ko kako gledao, nije nimalo lako da se izađe iz tog jednog takvog perioda i da se dođe na nekakve zdrave, nezdrave, stabilne osnove, da bi se kasnije ozbiljnije krenulo, žešće, intenzivnije u razvoj. Uprkos tome, mislim, svako rukovodstvo, i ovo svakako, ima svoje, da kažem, ambicije, što bez ambicija nema razvoja, nema napretka, i oni će svakako, i ovo rukovodstvo gradsko će pokušati da se u narednoj godini, bez obzira na ovaj realan plan, nađe i više novca. I to je neprestana bitka, prosto je to pravilo ponašanja ove vlasti, da se da se neprestano podiže taj cilj i da se teži nečem boljem, kvalitetnijem zbog u interesu grada, u interesu građana i tako dalje, i tako će biti i naredne godine. Svi bismo mi voleli da imamo i 5 milijardi i da imamo i više od toga, ali je realno ovako, ne treba nezdrave i nerealne ambicije ponekada mogu da budu vrlo, naravno mogu da budu i suprotan efekat, negativan efekat da se postigne. Dakle, s tim ćemo krenuti, sve zavisi od toga kako će godina biti, ne znam ko može da utiče na ta globalna kretanja, evo prošle godine, odnosno već dve godine imamo pandemiju, imamo ozbiljnih problema koje potpuno zaokupila pažnju, sasvim normalno, sasvim prirodno. Energetska kriza se ne javlja za narednu godinu i svema tome treba se snaći. I druge ekonomske krize i tu treba pronaći, i zbog toga je dobar taj realni pristup, što ne isključuje ambicije ljudi koji će... Koje biste nam još tačke izdvojili? Normalno, ne sve, ali šta biste izdvojili što se tiče sutrašnje? Da, vi ste rekli, vrlo je bitno ovo, to će sutra o tome razgovarati i konačno reći o svemu ovome daje skupština, daju odbornici. Ali vi ste već rekli da je dobar deo sredstava, jedan zamašni deo budžeta namenjen mladima. To je u skladu sa tim da brinemo o mladima, da povećavamo natalitet i tako dalje, upravo ta briga o mladima, tako da će 18%, ja mislim da se do sada... Oko 15% kretao. Ja mislim da je sada 18% je namenjeno predškolskoj ustanovi. Dobro je da će kontinuitet u socijalnoj zaštiti takođe ići, imajući u vidu strukturu stanovništva, pa dakle i među njima ona siromašna kojima je potrebna ta neka pomoć, tako da će i tu značajna sredstva da odu, mada se socijalna pitanja provlače kroz sve slojeve i sve oblasti i tako dalje. Sve tačke. Sve tačke. I ovo je bitno, takođe smo na liniji tih kretanja i globalnih, a i naravno u našoj državi, da će značajno skočiti, da je značajno da su povećana sredstva za ekologiju, za zaštitu životne sredine. To je dobro. Evo vidite koje muke se stvaraju, ako je to realno, naravno ima tu svega oko ovih, da kažem, ekoloških protesta i tako dalje. Ali na globalnom nivou klimatske promene izazive problem. Naravno i Vranje da ima i čist vazduh, u tom smislu svi projekti koji će ići će biti na toj liniji. Treba Vranje da ima naravno i zdravu vodu, a ima, gotovo najbolju vodu. Hvala Bogu, imamo dobru vodu. To smo napravili na vreme, bili smo mudri i investirali u to. Treba Vranje da ima i dobre ulice i sređene ulice i ta sredstva za komunalnu izgradnju koja...
će se izdvajati i naredne godine će zapravo ići u tom pravcu, da se na celom području grada, dakle i po selima, sve ono što znači život, što znači bolje i uslovi za život, da se to uradi. Recite mi, molim vas, gospodine zameniče, koliko još, koje to tačke, sve su važne, rekli ste na početku, no ipak šta tako privuče po vašoj proceni veću pažnju javnosti? Pa dobro, pažnju javnosti, ovde imamo neke tačke oko usaglašavanja komunalnih taksi, to je usaglašeno sa... Rastom cena na malo. Ne sa rastom cena, nego imajući ovu situaciju poslovanje ovih ugostiteljskih objekata, tako da je to samo u dogovoru sa njima. Znači, to će za njih biti bitno, njihovi predstavnici to znaju. Imaćemo oko Komrad, da imamo neke dopune izmene programa poslovanja javnog preduzeća Komrad. Mislim, to je takođe bitno, jer Komrad faktički drži grad na dlanu, mislim, od Komrada nam mnogo toga zavisi. Evo, govorimo o ekologiji, o zaštiti čoveka u sredini, o higijeni grada. Komrad mora da bude uvek u žiži interesovanja i građana, to jeste tako, i najbolnije je to pitanje. Odbori se razmatrati i izveštaje o radu predškolske ustanove, dakle da vidimo kako tu stvari idu i tako dalje, program za narednu godinu, kako su oni pripremili obuhvat dece i tako dalje. Imaćemo jedno takođe značajno pitanje, pretres predloga kadrovskog plana gradske uprave. Dakle, evo već na startu godine imamo jasnu viziju kako će nam gradska uprava funkcionisati, sa kojim kadrovima, ono što je potrebno od stručnih kadrova da bi gradska uprava bolje funkcionisala, opet u korist i na dobrobit građana i tako dalje. To su neka pitanja, imamo naravno ova kadrovska pitanja vezana za školske odbore, za članove, to su te promene koje su tekuće tokom, neprestano se to iz nekih razloga dopunjuje, promene su neminovne u tom životu. Eto, to je ovako jedan, da kažem, najsažetiji pogled na sutrašnji dnevni red skupštine, sednice skupštine, ali će odbornici o svemu tome razgovarati, razmatrati, odlučiti i doneti te odluke da bismo spremno dočekali narednu godinu. Gospodine Jovanoviću, čini se, bar makar nama, da skupština funkcioniše dobro na korist građana, s obzirom da unazad godinama, da kažem tako, mi nismo imali neka previranja u smislu, pa ne znam, negde se uvode privremene mere, ljudi čak i ne znaju šta to znači. To znači da svi koji zavise od lokalne samouprave ostanu bez primanja, ostanu bez redovnih zarada, i to je deo priče, jer i ti ljudi koji se finansiraju iz budžeta pune kasu nekim drugim ljudima, pa to je sve jedan krug, jel tako? Kako vi vidite funkcionisanje našeg lokalnog parlamenta? Pa da vam kažem, ta politička stabilnost je neophodna da bi se normalno živelo, prvo normalno, a tek za ostvarivanje nekih značajnijih planova, ambicioznijih planova i tako dalje. Bilovalo je po Srbiji u nekim opštinama tih lomova političkih, dakle, to je neodgovorno, politička neodgovorno po meni. Vranje na sreću, čak i kad smo imali jaču opoziciju u Skupštini, nije imalo neke ozbiljnije udare na taj politički život u gradu. Nalazio se taj neki zajednički jezik. Opet, evo, mogu da kažem da svaka opozicija je dobra ako je u korist kvalitetnijeg rešenja, boljeg rešenja i konačno u korist grada i građana. Dakle, na kraju krajeva ne treba mi da izmišljamo opoziciju. Tako je. Svaki normalan čovek ako razmatra ova pitanja i kada razmatra ova pitanja, može da kaže sasvim slobodno, ako ima predlog, a nije učestvovao u pripremi nekakvog pitanja, predloga i tako dalje, da prenese ili svoj lični stav, ili stav građana. Nema razloga u normalnoj političkoj situaciji, u normalnoj jednoj životnoj situaciji, da se o svim pitanjima ne razgovara ozbiljno, odgovorno, da bi se došlo do najboljeg rešenja. I mislim da to u Vranju u velikoj meri funkcioniše
i upravo zbog toga nemate nestabilnosti, nemate tog straha od zakazivanja i pred Skupština i u oči Skupština. Sasvim mirno čekamo sutrašnji dan, to su pitanja, odbornici će moći da dopune, da dnevni red, da razgovaraju o svakom pitanju, tako da je to jedan normalan rad u korist kvalitetnijeg funkcionisanja grada. Sve što se radi, radi se u korist boljeg života u samom gradu, za te građane. Da, smisao da imamo i upravo i sve to mogu ljudi mailom da pošalju predloge. Naravno, na sve mogućnosti su i sve se ima u vidu, sve se uzima u obzir. Dakle, nema tu zaobilaženja, nema nikakvog taktiziranja, sve je u korist boljeg života u gradu, boljeg funkcionisanja grada. Na kraju krajeva, evo, mi imamo ovde tu negde oko 3 milijarde ovaj budžet. Ali nije samo taj novac. Rukovodstvo se neprestano trudi da ta kasa bude punija i mnoga sredstva, veliki iznos sredstava će doći kroz investicije koje država, republika, vlada je usmerila ka Vranju. Znamo te. Nekoliko godina unazad. Znamo te investicije, da ne ponavljamo sada. Znamo, zdravstveni centar se obnavlja. Regionalni centar za grad izgrađuje, obnavlja. I zgrade i oprema i tako dalje. Onda se nastavlja izgradnja stanova za pripadnike snaga bezbednosti, a evo imamo najavu iz vlade da će se to proširiti na druga zanimanja, pa se može desiti vrlo verovatno da Vranje dobije učiteljsko naselje, recimo. Mi tamo imamo i prikazivali smo našim gledalcima, snimali smo koji mnogi ljudi uplašeni pa zbog korone, pa ovo ono ne šetaju. Mi smo im pokazali da se tu jedan mali grad u gradu Niči, u tom delu naselja, u Asamberu. Jedan mali grad u gradu Niče. Toliko je tamo već infrastruktura rađena. Pa to je taj razvoj, to je taj napredak. I da vam kažem, i sad bi bilo sasvim logično i prirodno da se u tom delu, modernom, takav kakav je, da taj deo ima neki svoj parkić. Da, svakako je. U svakom delu gde ima prostora, imamo te zelene površine. Zašto ne bi, evo, reći, to je moja želja koju ću ja možda dočekati, možda i neću da se ona ostvari, da recimo Pržar, Brdo Pržar, mislim, po kome je i grad je po tome, po grad Vranje ispod Pržara, da to bude jedan divan, veliki, ogroman park sa stazama, možda sa nekim obeležjem posvećenom ovom bombardovanju, uranijumom i tako dalje. To bi privlačilo pažnju ne samo građana Vranja koji bi tamo šetali, tu dolazili i turisti i tako dalje. Dakle, ima mnogo prostora i ja verujem da će Vranje svakim danom u svakom pogledu, što bi se reklo, napredovati. Gospodine Jovanoviću, hvala mnogo što ste bili danas sa nama. Ja vam želim da vam se ostvari ta želja ne samo zbog vas, nego i zbog nas. Pa ja verujem, mladi Vranjanci su puni ambicija. Želim vam konstruktivnu i normalnu sednicu sutra. Što se tiče rada odbornika, što se tiče rada parlamenta, mi ostajemo na liniji praćenja vašeg rada, vrlo transparentno, vrlo direktno, u direktnom prenosu naše kuće, svi građani moći će da prate 18. sednicu lokalnog parlamenta. Hvala vam, tako treba da se radi, to je normalan rad i u našem gradu. Mnogo hvala što ste bili danas sa nama. Prijatno.